Uvek je teško kada ekipa nije kompletna. Košarkaši Srbije se trenutno muče u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo, međutim, toliko puta su nas obradovali da sam siguran da će se naći na velikom takmičenju. Promena FIBA-inog kalendara da se Eurobasket pomeri na 4 godine, mnogi se slažu, je prava stvar. Vrhunske ekipe tokom sezone odigraju po 80 i više mečeva, pa odmor dobro dođe. Od kvalifikacije za Mundo Basket se ipak nije moglo pobeći. Od samog početka sve reprezentacije muku muče sa otkazima, a tako je bilo i u uči septembarskog 4. prozora. Dobro, ja sam bio izuzetan optimista pred ove prozore, naravno, kada smo napravili širi spisak, nadajući se da će momci sa, naravno, igrači sa najvećim imenima kod nas biti prisutni, da će dobiti dozvolu od svojih klubova, da neće imati problema što se toga tiče. Međutim, nažalost, neki su otkazali, neki su morali da poslušaju stav kluba, u stvari mi smo morali da poslušamo stav kluba, kao što je slučaj kod Teodosića i Marjanovića, i oni, nažalost, neće biti ovde prisutni. Mogu da kažem da mi iskreno nedostajalo to okupljanje, i pre svega malo je glup taj neki osjećaj što nemaš zašto da se takmičiš, kao na kraju da imaš neku nagradu na neki turnir ili, ali eto, imamo te dve utakmice i lepo je opet okupiti se i vidjeti ove saigrače. Svi koji me poznaju znaju koliko mi znači igranje za reprezentaciju, tako da mi znamo koliko ovo sve je bitno za nas. Jedna smo velika familija ovde, tako da željno iščekujemo svi početak ovih priprema i da se najbolje spremimo za ove dve utakmice što postoje. Niko se ne bi iznenadio da je naša reprezentacija pobedila na Kritu, ali opet ne može ni da se kaže da je pobeda Grka nad našom selekcijom iznenađenja. Bili su domaćini, bez poraza su do sada i na kraju godinama su već jedna od najboljih evropskih reprezentacija. S druge strane, pobeda Orlova protiv Estonije je potpuno očekivana. Uz dodatak plus, Nemačka je dobila Izrael. Nego, šta je u stvari najveći dobitak ovog prozora? Bez sumnje, povratak Nemanje Bjelice. To je i iznenađujuće u pozitivnom smislu i jedna velika poruka jednog majstora, već veterana koji toliko želi i hoće da igra za reprezentaciju. I ja lično sam mu zahvalan na tome, mislim da i svi. On će, siguran sam, preneti i svoje iskustvo i svoju želju na sve nas, pre svega, i biti jedan od lidera u ovom prozoru. Žao mi je što prethodni nije mogao da odigra, ali isto bio prisutan ovde sa nama, isto je došao nas pozdraviti, što meni jako da bilo drago, a znate sami zbog čega ove prethodne 2 godine nije bio tu, zbog njegovih povreda, nažalost, tako da, nadoknadić, nadam se. A svi znamo koliko je Bjelici bilo teško kada je zbog povreda morao da propusti učešće na prethodna 2 velika reprezentativna takmičenja, i ne samo njemu, već i ostalim košarkačima što u ovim kvalifikacijama ne mogu da učestvuju zbog zabrane svojih NBA klubova. Eto, recimo, na listi 10 najplaćenijih evropskih igrača u NBA ligi su Jokić, Adetokumbo, Mar Gasol, Batum, Gober, Ibaka, Galinari, Fournier, Valančiunas i Mozgov, a samo je Batum dobio dozvolu da igra. Pored Jokića, od naših zabranu su dobili i Teodosić i Marjanović. Što je rekao Sava, ne može niko da zabrani igranje za reprezentaciju, ali ja mislim da nijedan igrač nije javno rekao ja ne želim da igram za reprezentaciju. A na samom svjetskom prvenstvu mogla bi da zaigra kompletna, neverovatno jaka reprezentacija Srbije sa svim vrhunskim asovima. Još samo da se kvalifikujemo, a velika je šansa da to ostvarimo kao 3. plasirani u grupi. Prve 2 meč lopte imamo krajem novembra na gostovanju u Izraelu i 3. decembra protiv Grčke u Beogradu.